Ja sam Sonja Visirko iz Helsinškog odbora za ljudska prava u Srbiji. Znači, pred početak rata ja sam radila u Ministarstvu inostranih poslova, tako da se malo razlikujemo od ostalih aktivista. Znači, radila sam u upravi za strategiju i analizu. Znači, imala sam dosta uvida u ono što se dešava i kako svet percipira to što se dešava u Jugoslaviji. A pre toga sam živala u Ženevi, radila sam u Jugoslovenskoj misiji pri Ujedinjenim nacijama. Ženeva je jedno malo mesto gde je bilo dosta ljudi iz Srbije i prosto je to bilo neverovatno kako su se odjedanput svi aktivirali na tom srpstvu, da kažem, što je za mene bilo prosto ovako iznenađujuće u tom malom mestu. Odjednom imate jedan poremećaj gde se svi i te slave i okupljanja, to je već jedno srbovanje koje je apsolutno isključivalo sve druge iz tog ambijenta. Znači, to je već taj nekakav uvid u ono što se dešavalo u Jugoslaviji. Stekla sam upravo preko tih ljudi koji su živjeli u Švajcarskoj, odnosno u Ženevi, jer i tada već je otvoreno albansko pitanje. Znači, ima jako mnogo Albanaca koji tamo rade, još onih, pogotovo onih koji su 80-ih pobegli nakon demonstracija i one represije na Kosovu, su otišli u Švajcarsku. I znači, oni svakodnevno tada protestuju pred Ujedinjenim nacijama, sa univerziteta šalju razne peticije tražeći zaštitu Albanaca na Kosovu. I znači, svi koji su se osjećali Srbi u toj misiji, oni prosto nisu htjeli da prime te peticije. Dakle, onda zovu nekog ko zapravo nije s te strane, pa onda ta peticija se da ambasadoru i tako, i tome slično. Onda su oni stalno nadgledali šta rade Albanci u Švajcarskoj, kako se okupljaju, kako se ponašaju. I to je već bio jedan, da kažem, znak da mnoge stvari nisu u redu. Ja sam tamo živjela 4 godine, ali evo samo vam kažem ove dve neke situacije koje su već bile naznaka da nešto tamo se jako menja. Kad sam se vratila u Beograd, to je 88. u septembru, znači to je već jedna euforija, jedna atmosfera zgusnuta gde niste mogli progovoriti nešto što se ne uklapa u ono što je tada bilo jako važno. Ali još da napomenem, pre toga, kada sam dolazila iz Ženeve u Beograd, uvek sam odlazila u pozorište i gledala sam onu Kolubarsku bitku i kada su svi ustali i pljeskali. To su sve bile neke manifestacije nekog vremena koje dolazi, odnosno koje je već došlo. Naravno, i ona osma sednica, sve smo to ispratili gore iz Ženeve. Pritom je jugoslovenska diplomatija još uvek simulirala, da kažem, neko jedinstvo. Zapravo, u Evropi smo već bili manje prisutni. Ja sam pratila tu Komisiju Ujedinjenih nacija za Evropu. Tu je već bilo, kako kažem, nisu dolazili delegati, nisu bili prisutni. Videlo se da je energija na nekoj drugoj strani. Znači, po dolasku u Beograd, ja sam bila suočena s tom atmosferom u kojoj se jako teško bilo snaći. Mnogi prijatelji koje sam ja imala prije toga, prosto nisi mogao s njima razgovarati. A u ministarstvu je bila vrlo čudna atmosfera, zato što je vrh ministarstva, tada je ministar Budimir Lončar, pre toga je bila Balkanska konferencija ministara za spoljne poslove, prva balkanska konferencija. I on je tad postao ministar. Znači, jugoslovenska diplomatija i savezna vlada, generalno, ona se trudi da ide ka Evropi. I tada su bile razne ponude koje su dolazile iz Evrope. Međutim, tu je već nastao lom oko toga da smo mi most između istoka i zapada, severa i juga. Naravno, to je dolazilo pre svega iz Srbije. Mislim, i naravno, posle se sve to komplikovalo sve više. Imali smo onda one samite razne, šetajuće po Jugoslaviji. Znači, to je sve bila nekakva indikacija da stvari idu u lošem pravcu. I onda je međunarodna zajednica se uključila, odnosno Evropa se uključila u celu tu krizu kada Stipe Mesić nije bio izabran. To je prvi put da je neko blokirao predsjedništvo. To je bila jedna rutina gde su se smenjivali po nekom automatizmu. Tada trojka dolazi u Beograd, koju Beograd jako ignoriše ko su oni, nekakav ministar iz Luksemburga, on će nam kaže šta će da radimo. Znači, i tada se organizuje ona Haška konferencija 1991. Kada je već bilo jasno da nema sporazuma među republikama. Znači, ono što je zapravo bio problem,
tada jeste bio budući koncept Jugoslavije. Znači, kako će se preurediti, na kojim osnovama, bilo je jasno da Srbija ide ka centralizaciji, da ostale republike nisu htjele da se odleknu onog što su već dobile u 1974. Išu se ka nekoj konfederaciji. Naravno, tu je nastao taj. To je pozadina tog sukoba. I to se naravno jako reflektovalo na savezne organe i na ono što smo mi radili u SIP-u, zato što je kroz SIP su mnoge, kako kažem, poruke prema svetu išle, nisu uvijek bile do kraja definirane, kao to su unutrašnje stvari, nema još, kao da kažem, intervencija sa strane, bilo kao podrška, bilo kao neko posredovanje. Tek kad se zaratilo i kada je ta konferencija predložena i na kojoj su učestvovale sve strane koje Srbija nije htjela, nije uvažila, zato što jedan glavni razlog je bio da Srbi ne mogu biti nigde manjina, jel? Jer se je bilo jedan koncept kako manjine rešavati u Jugoslaviji i naravno oni su nisu htjeli da potpišu taj dokument i to je bio posljednji pokušaj da se održi taj državni okvir jugoslovenske zajednice i naravno onda imamo ceo onaj scenariju. Već je počeo rat na Plitvicama, dok traje konferencija već je počeo Dubrovnik, Zadar, Vukovar, znači u toku same konferencije imate vrlo oštra ratna dejstva. Znači, ta konferencija je propala, formira se Barinterova komisija koja daje smernice kako će se priznavati da se Jugoslavija pre svega, konstatuje se da se Jugoslavija raspala i da daju se smernice i uslovi za sve republike da se kandiduju za nezavisnost. I to je sad išlo onako jedno za drugim i ja sam u tom periodu, znači prvo se aktivirala, bile su još tri koleginice, jedna iz komore, jedna iz Ministarstva za trgovinu i jedna devojka koja je radila u evropskoj delegaciji. Znači nas četiri smo se viđale, pošto smo sve radili na tim evropskim pitanjima i onda smo pokrenule pitanje osnivanja Evropskog pokreta Jugoslavije. Ta ideja je već živala i ranije, međutim, niko nije pokušao da osnuje to. Mi smo, naravno, to razradili, napisali sve te dokumente i onda smo pozvali Srđu Popovića, njemu smo prišli, pošto je on verovatno, ne verovatno, oni su već ranije u tome razgovarali, ali niko nije našao za shodno da se potrudi da to organizuje. On je postao predsjednik, napravljen je i taj neki odbor od ljudi iz cele bivše Jugoslavije. Posle smo išli u Zagreb. To je bilo 1991. Sve se dešavalo jako brzo jedno za drugim. I onda smo išli u Sarajevo da kao prezentujemo taj pokret. I onda se sjećam se kad smo putovali za Sarajevo preko Romanije, već su se videli, već ta atmosfera bila jako promenjena. I u Sarajevu smo to promovisali u Holiday Innu. Znači, to je i bilo jako puno ljudi. Znači, paralelno ste imali dve opcije. Ovu ratnu i ovu kao jugoslovensku proevropsku. Istovremeno, u Skupštini Jugoslavije je usvojena rezolucija o evropskim integracijama. I to, tako reći, preko noći. Taj predlog je došao iz Slovenije od ovih omladinaca i SIP je napravio tu deklaraciju koju su, kad je otišla u Skupštinu, su je odbacili. Onda je preko noći, ne znam što se desilo, bio generalni sekretar Saveta Evrope, došao je u posetu i onda je ta deklaracija, rezolucija usvojena, ali o njoj nije bilo reči u novinama i nikad se više niko na nju nije osvrnuo, ali taj dokument postoji, recimo. Znači, to je bila jedna opcija. A onda, kako je počelo to da se zahuktava na Plitvicama, ti prvi kao neki sukobi, onda je ta grupa ljudi s kojim sam ja već bila u kontaktu, to su ti razni disidentski aktivistički krugovi, onda sam ja upala u to jer sam neke od njih poznavala i onda smo osnovali taj centar za antiratnu akciju. Sećam se da su imali jednu prvu akciju kada smo se skupili oko Skupštine. Ja sam tada napravila jedan oglas i zalepila na lift, na vrata od lifta u ministarstvu. Međutim, kad sam se vratila, toga više nije bilo. Znači, u samom ministarstvu imali ste sve te moguće struje. Najjača je bila, naravno, ova prosrpska, zato što je najviše ljudi iz Srbije uopšte bilo zaposleno u tom ministarstvu. Ali, kažem, vrh, da kažem, ministarstva, ministar i ljudi koji su s njim radili, jer on je to odabrao, oni su svi bili za tu evropsku opciju i došla je ponuda o novom, pošto je istekao taj sporazum Jugoslavije sa evropskom
komisijom, od 80. do 90. je trajao, 10-godišnji. Znači, čim je Tito umro, mi smo dobili tu ponudu koja je potpisana odmah nakon njegove smrti. To je isteklo 90. i ponuđena je tada nova formula, asocijacija poput one koje je imao Kipar, međutim, to se odbilo i naravno to je sve nekako kasnim događajima, na to se zaboravilo. I naravno, isto je karakteristično da jugoslovenski vrh u stvari ni u jednom vrlo dugo nije bio spreman da kvalifikuje ono što se dešava u zemlji. Kao to je stvar unutrašnja, mi ćemo to sami rešavati. Tako da je tek na jednom od tih sesija na Haškoj konferenciji rečeno da jugoslovenska armija uzela stranu i Srbija je zapravo tu svoju opciju bazirala upravo na činjenici da je ta represivni mehanizam stao na njenu stranu. A zašto? Zato što su imali identične interese Srbija da recentralizuje, a to je imala i vojska po prirodi stvari, i da očuva socijalizam. Jer glavni narativ koji je išao iz Srbije je to da su u Hrvatskoj i u Sloveniji pobedili, da je to kontrarevolucija i taj, kako kažem, narativ o ustašima i ne znam ja šta je bio dominantan, tako da čak i u ministarstvu su te ljude iz Hrvatske zvali ustašama, ne znam ja šta. Sećam se, na jednom kolegiju je naš kolega tražio, obavestio da ide u Hrvatsku, u Zagreb, pa je pitao da li da ode u ministarstvo spoljnih poslova, jer svaka republika imala svoje ministarstvo i to je bila jedna saradnja testa, oni su slali svoje kadrove i to. A onda je neko rekao, pa kako to su kao ustaše, kontrarevolucije i ne znam šta. Onda su moj kolega Ivo Vajgl i ja pitali da li Srbi kad idu preko puta kod Vlatka Jovanovića traže dozvolu da kao idu preko puta. Znači, tu je nastao nekakav haos. Samo pokušavam da opišem tu atmosferu, jer taj rat se prvo osjećao u saveznim organima. I tu imate prva etnička čišćenja. Već od početka, od proleća, kad je počelo to na Plitvicama, ali već 90-ih se vidjelo to po ponašanju vojske, recimo kad Ivić nije dolazio na sednice savezne vlade. Već je to bilo vidljivo da tu postoji neki nesklad u odnosu šta oni hoće, kakav koncept Jugoslavije, šta treba da ta vlada zastupa, kakve nazore i u kom pravcu ide. Znači, to je sve bilo jasno, ali naravno, čovek kad živi to vreme i tu atmosferu, jel, to je bilo važno da čovek se podseti na to. Inače, iz današnje perspektive to sve može izgledati, kako kažem, onako banalno je to, ali kad živite u toj atmosferi, onda vi se stalno nadate da će možda nešto se desiti, da se to preokrene. Recimo, ono kad su zabranili slovenačku robu, pa ima puno tih nekakvih događaja koji su pokazivali da se Srbija već okrenula od Jugoslavije, da ona preko te propagande, preko tih negativnih stereotipa o svim susednim narodima, zapravo rastura to zajedništvo i nekako taj srpski projekat dolazi do izražaja na način koji je kasnije naravno bio evidentan po onome šta su radili na terenu. Jel? Ali i poslije te Haške konferencije, to je bio oktobar, mnogi ljudi odlaze. Pre toga su otišli Slovenci u junu kada su proglasili svoju nezavisnost. Hrvati su otišli posle Brionskog moratorijuma, jer je onda 3 meseca i oni su proglasili nezavisnost, ali onda proglašen moratorijum 3 meseca. Tako da 8. oktobra zapravo počinje hrvatska nezavisnost i tada se u Haškom tribunalu računa da je taj konflikt u Hrvatskoj bio međunarodni konflikt. Zato što je nakon toga Hrvatska dobila tu proglasila tu svoju nezavisnost da bi bila priznata na onom samitu u Maastrichtu, Slovenija i Hrvatska. To je gurao Genscher. Ali mislim, to je bilo posle Vukovara, posle Dubrovnika. Ovdje se vrlo često govori o tome da je to prouzrokovalo ne znam šta. Ne, oni su kasno reagovali u stvari, zato što je već se desio taj rat u Hrvatskoj. Posljednja ta 3 meseca, septembar, oktobar, novembar, samo da podsjetim da je taj pad Vukovara, da je tome prethodila ona lažna priča o 40 ubijene srpske dece koje je Reuters javio, jer je novinar sa terena to javio, onda je bio demanti na trećoj strani posle 2-3 dana. Kada je za Haški tribunal De La Brosse radio izveštaj o propagandi, onda sam ja zvala Reuters da mi daju to, jedno su mi dali to,
taj demanti. Taj glavni urednik je preuzeo odgovornost na sebe za tu laž i za tu dezinformaciju, dok je ovaj lokalni novinar zapravo hteo čak da tuži Dela Brosa, kako ga on anatemisao i ne znam nije šta. Znači, tu imate jedno sadejstvo medija, kulturne elite, političke elite, crkva ide već sveštenici Srpske pravoslavne crkve idu po celoj bivšoj Jugoslaviji gde su bile te jame Drugog svetskog rata. Znači, oni mobilišu Srbe u svim ti, posebno u Hrvatskoj i u Bosni, i podsjećajući ih na taj genocid, i to je jedna histerija. 1995. kad su došli Srbi iz Hrvatske, mi smo onda s njima radili, oni su svi govorili o 1941. Kad smo ih pitali šta je bilo 1991. To mladi ljudi od 23-24 godine. Znači, ta propaganda je tako dobro funkcionisala. A ko je bio glavni čovjek iza toga? Vučelić. Jer kako su oni zapravo uspeli da kažem, kontaminiraju taj prostor, taj glavni relej u Novom Sadu okrenut je ka Hrvatskoj i Bosni, a to je bio relej koji su Amerikanci dali Jugoslaviji 1953. koji je bio okrenut prema susednim zemljama za te manjinske redakcije, i to je bio kao neki uticaj za Rumuniju, Mađarsku i Bugarsku. Znači, oni su i poslali su svoje novinare u Knin i ne znam odakle su izveštavali oni o svem onom što je trebalo da se izveštava. To je apsolutno bila jedna, kako kažem, tako dobro osmišljena akcija protiv Jugoslavije. Brana Crnčević je skupljao te izbjeglice iz Hrvatske. On je bio vrlo važan akter tu, a bio je i pre rata. Dolazio je u, recimo, u Švajcarsku po tim jugoslovenskim klubovima. Oni Momo Kapar su onda tamo razgovarali s tim ljudima i naravno sejali su to, kako kažem, tu srpsku priču na način na koja je već poznat. Znači, u celoj toj atmosferi javlja se sad ta grupa ljudi koja registruje taj centar za antiratnu akciju, gde se okupljaju svi ti aktivisti koji su To je već leto poznati. 1991. Da, to je bio juli, tako da tu se okupljaju svi ti aktivisti, disidenti iz raznih sfera. I nekoliko ljudi koji su pripadali institucijama, koji su izašli iz tih institucija. Prvo, krenula sam s Nekakve tim reakcije. evropskim pokretom u Jugoslaviji. Tad Da. sam još bila u ministarstvu i to sam radila iz ministarstva zajedno sa ove tri žene koje su to radili smo zajedno. Počeli smo, inicirali smo celu tu priču i onda formirali. To bio je veliki osniva, bila je velika osnivačka skupština u hotelu Hyatt, gde je bila cela diplomatska kolonija. Imali smo pozdravna pisma iz cele Evrope, evropski pokret i ne znam ja šta. To je bilo onako jedan mali, ali da kažem, događaj koji je onako kod mnogih ljudi izazvao neka očekivanja. Međutim, nažalost, to se isto suno vratilo. Posle je to preraslo u evropski pokret u Srbiji, 1992. mislim. Ali ja sam napustila to zato što smo napisali jedno saopštenje gde smo tražili trupe Ujedinjenih nacija posle tog kratkog rata u Sloveniji. Međutim, niko to nije prihvatio i ja sam onda napustila Evropski pokret zato što je tu došlo do, kako da kažem, do... To jesu bili ljudi koji su bili protiv rata, ali tu su bile razne, kako kažem, varijante razumevanja rata u bivšoj Jugoslaviji, ali u svakom slučaju to je bio važan pokret otpora u kojem su učestvovali mnogi Jugosloveni koji su živjeli u Beogradu, koji je bio jugoslovenski kosmopolitski grad, da kažem. I naravno, ja bih pomenula nešto što je po meni bilo važno, da je pokret otpora postojao i u celoj Srbiji oko mobilizacije, i to pokret majki, onda oko izbjeglica koje su bežale preko Srbije u Mađarsku ili negde u svet. I mislim da taj deo otpora je vrlo važan, kako kažem, za Srbiju, zato što pokazuje da je ipak većina građana nije bila za rat. Kadijević u svojoj knjizi kaže da mobilizacija nije uspela zbog tih žena, majki koje su vadile svoje sinove iz tih kasarni po celoj bivšoj Jugoslaviji i išli su. To je bilo vrlo dramatično, tako da to je isto neki pokazatelj. Jeste bila ta euforija i taj nacionalizam, ali većina ljudi zapravo nije bila spremna da ide baš da gine, ali onda šta se desilo? Mobilisali su te dobrovoljce, kriminalce,
preko radikalne stranke koje su slali u ona dva centra za edukaciju, preko Arkana i, ne znam, Bajne Bašti i u Šidu, mislim. Znači, to su bila dva centra koja su bila vrlo važna kada je reč o tim dobrovoljcima koji su tamo slali i koji su zapravo kasnije delovali kroz razne te paravojne formacije. Oni su bili pod komandom JNA, ali naravno nije uvek bilo sve pod kontrolom. Tako da ta slika koja je išla iz Beograda, ti autobusi, vikend autobusi koji su vozili te ljude u pljačkanje sa tim bradama, kao da su bili maskirani. Istovremeno u Beograd su dolazili brojni stranci, recimo. Bilo je puno tih levičara koji su u to vreme, 1991. pa čak i druge, držali stranu Beogradu, zato što je Beograd tvrdio da brani Jugoslaviju, jer niko na zapadu, suprotno onome što danas ovde tvrdi, nije ni palo na pamet da razvije Jugoslaviju. Ona je razvijena iznutra. Ali naknadna tumačenja i činjenica da je Nemačka bila inicijator priznanja Hrvatske i Slovenije, nažalost kasno, odnosno zato što je akcija trebala da bude mnogo ranije, da predupredi taj haos, to je, kako kažem, se reflektovalo na levicu u Evropi. Sećam se jednom u Briselu bio neki skup 92. To je bila takva jedna atmosfera. Ja sam govorila jedno i dvoje njih iz Sarajeva, nešto slično. Međutim, njih uopšte nisu prihvatili tu interpretaciju sukoba u Jugoslaviji, jer su bili zadojeni tim nekakvim jugoslovenstvom. U smislu, Jugoslavija je ipak bila jedan projekat koji je i evropskoj i američkoj levici izgledao kao neki dream ideali, ne znam ja šta. Tako da, i sa time smo se sukobljavali sve vreme. Drugo, Centar za antiratnu akciju je dobijao jako mnogo pisama podrške iz cele Evrope pre svega, gomila pisama na koje skoro niko nije odgovarao. Znači, u tom momentu bile su, kako kažem, organizovane brojne akcije ulične i to, ali je izostalo na početku ta komunikacija sa svetom, jer su počeli da stižu pozivi za učešće na raznim tribinama, konferencijama gde je trebalo se govori o tome što se ovde dešava. To se kasnije nekako bolje artikulisalo i onda je počelo nicanje raznih organizacija, Žene u crnom, razne organizacije koje su se bavile izbjeglicama, Helsinški odbor se formirao od 1994. i mnoge druge organizacije. Znači, iz tog otpora je nikao ceo taj civilni sektor koji je kasnije, odnosno ovo danas što imamo. I to je, mislim, vrlo važan, da kažem, deo tog procesa, zato što taj otpor je zapravo bio, mogu danas da kažem, antifašistički otpor, da to zovemo pravim imenom, otpor tom nacizmu srpskom i tom šta je iza toga sve stajalo. Znači, danas kad imamo ukrajinsku krizu i to što radi Rusija, to je istovetno onom što je rađeno ovde u Beogradu. Ista retorika, iste laži, ista metodologija, negiranje identiteta, ne znam ja šta, sve ono što se pominjalo u to vreme. Ono što je mene najviše zapravo nekako potresalo, ajde da kažem, to jedinstvo, savezništvo svih elita, kulturnih, intelektualnih, političkih, crkvenih, vojnih, bezbednostnih, to je bilo tako nešto neprobojno. Prosto niste, imali ste osjećaj kao da je to neki zid oko vas. Tako, i to ponašanje ljudi. Sećam se, jedan put sam dolazila s Novog Beograda autobusom, na Zelenom vencu sam srela jednu koleginicu iz ministarstva, ona je išla kao u Ušću. Tad je bio onaj miting na Ušću. Ja kažem, pa šta ćeš tamo? Pa kaže, svi idu. Znači, to ne mogu reći, ja nju znam i kasnije, ne mogu da kažem da je ona neki srpski nacionalista, ali to je bilo, kako kažem, ta atmosfera je prosto nalagala jedno takvo ponašanje, jedinstvo, homogenost koja je prosto bila neverovatna. I te godine ratne, pogotovo za vreme rata u Bosni, to je, tako ste nekako osjećali taj zločin kožom. To je tako bilo. Onda je 93. godina ta inflacija koja je pogodila sve građane Srbije, ta neviđena pljačka i to, taj, kako kažem, ta panika da se te pare potroše koje dok dođete do radnje više ništa ne znači. To ne mogu da vam opišem na Zelenom vencu kako je to izgledalo kad ljudi navale na nešto. I onda naravno sve ono što se dešavalo i građanima Srbije koji su ostali bez mnogo čega zbog tih sankcija
koje onda sam taj šverc i sve to što se dešavalo u svakodnevnom životu svakog građanina Srbije koji prosto, kako da kažem, posle više se nisu bavili ovim što radi Milošević, prosto se bavili svojim preživljavanjem. Tako da, i to su, ja mislim, najgore godine u mom životu, rekla bih, jer toliko je bilo tragičnih tih sudbina. Toj grupi koja je bila oko Građanskog saveza, ali nisu bili članovi, koji su pomagali u pisanju raznih dokumenata, saopštenja. To su bili ljudi iz raznih instituta, kao Ljubivoja Ćimović, Šahović i još neki ljudi koji su bili vrlo važni za nekako da pravu artikulaciju onog što je trebao bude dokument, recimo, Građanskog saveza. I Građanski savez, bez obzira što je bio marginalan politički, imao je neku težinu zato što je stvari kvalifikovao pravim imenom. I to je, mislim, naknadno, kad se danas gleda iz ove perspektive, važno. To je kasnije preuzeo LDP koji je propao. Sad imate taj GDF koji, ne znam da li ima neku relevanciju. U svakom slučaju, to se negde izgubilo. Ta antiratna, proevropska, da kažem, linija u srpskoj politici koja postoji, ali koja, nažalost, u ovom momentu nema pravu artikulaciju. Postoje razne inicijative, ali politički nisu dovoljno artikulisane da bi zapravo mogle da slove kao proevropska opcija ili kako god to zvali. Znači, tu je bilo tih ljudi koji su, kako kažem, svojim znanjem pomagali da taj antiratni pokret ili taj otpor dobije na supstanci, na značaju kako reagovati. E da, ima još jedna stvar. U okviru tog Centra za antiratnu akciju ja sam vodila jedan projekat gde smo mi tražili osnivanje tribunala za ratne zločine, tako da smo imali prvu konferenciju u decembru u Sanremu. To je bio veliki poduhvat zato što su učestvovali pravnici iz cele bivše Jugoslavije. To skupiti u jedan autobus bio je pravi podvig, zato što već smo išli preko Mađarske pa dole to. I to je bilo, kako da kažem, ta grupa je kasnije funkcionisala još kroz dve konferencije u Friburgu, u Švajcarskoj 1993. i kasnije u Briselu u Evropskom parlamentu 1994. Znači, i to se čulo, kako da kažem. Jer u to vreme je bila formirana komisija koju je predvodio šerif Basioni, koja je zapravo bila prethodnica osnivanju Haškog tribunala, odnosno usvajanju rezolucije kojim je Haški tribunal osnovan. Znači, oni su išli po terenu i skupljali tu dokumentaciju. Basioni je živeo u Čikagu i taj njegov centar je zapravo skupio tu dokumentaciju na osnovu koje je formiran Haški tribunal. Recimo, ja sam upoznala ovog Goldstona pre nego što je bio imenovan za glavnog tužioca. U Njujorku Srđe i ja smo ga zajedno upoznali zato što, ne znam, preko nekih ljudi. I tada smo Srđe i ja putovali u Sarajevo. On nije tada došao u Beograd. Mi smo istraživali šta rade komisije za ratne zločine u Sarajevu, Zagrebu i Beogradu. Jedino je funkcionisala komisija u Sarajevu i tu smo dobili neke informacije. U Zagrebu je to sve bilo onako isto polovično. U Beogradu smo sreli sa Biljanom Plavšić, koja je stalno insistirala da sačekamo predsednika. To je bilo jako neobično. Bili smo gore u toj vili na Dedinju. Ja sam se ipak digla i otišla, nisam mogla da sebi dozvolim da sretnem predsednika tada, jer sam već bila onako, kako da kažem, duboko u ovoj priči. Znači, to je, puno tih stvari se dešavalo kao, da kažem, kao neka reakcija na to što se dešavalo na terenu, ti zločini i sve to, dokumentovanje tih zločina. To je bilo, kako da kažem, se dešavalo paralelno. Znači, recimo, Human Rights Watch je hteo da radi projekat odgovornost intelektualaca i tih elita, međutim, to su prekinuli, ali ja, recimo, skupila sam jako mnogo tog materijala u arhivi borbe, pa sam to posle poslala u Hag. Tako da, puno toga je rađeno paralelno. Novinari, fond Nataše Kandić, pa onda razne, kako kažem, pojedinačne akcije ljudi koji su prosto naknadno, kao Mirko Klarin, koji je verovatno jedinstven u smislu da najbolje poznaje rad tog tribunala, sad ima taj centar u Puli i verovatno jedini čovek koji je pratio sva ta suđenja svih tih godina dok je trajao Haški tribunal. Tako da moram da kažem da je
bilo otpora šireg, možda on nije bio tako artikuliran u pokret kao što je bilo ovo, kroz ovu grupu oko Centar za antiratne akcije i kroz te neke nevladne organizacije koje su samo nicale. Nekako to je bio rat protiv civila, kako vam kažem. Oni, to je samo jedna, kao danas kad gledamo šta radi Putin, to je prosto rat jednog čoveka i jedne klike oko njega. Tako je to se dešavalo i ovde. Bez obzira što je to imalo tu veliku podršku s obzirom na tu propagandu i na tu atmosferu koja je stvorena oko toga, ali mislim da ljudi baš nisu bili spremni na tu vrstu, kako da kažem, dešavanja koje je kasnije išlo nekim svojim tokom. Mislim, to je prosto pretvoreno u nešto što danas, verovatno, je vrlo teško ovde u Srbiji prihvatiti odgovornost za to, iz naknadnog nekog iskustva, ispoznaje šta je sve to bilo. Zato je to negiranje i ta relativizacija i revizionizam 90-ih razumljiv na neki način i opravda, naravno, zato što je mnogo lakše negirati nego priznati da si bio očevidac i da nisi ništa radio, da nisi protestovao, da nisi iskoristio mogućnost da glasaš protiv. To su sad sve neke odgovornosti na različitim nivoima, ali sad to je iza nas. Sad treba gledati kako se odnositi prema tome, a da to bude, kako kažem, rađeno s nekim dignitetom koji će Srbiju vratiti na tu neku scenu regionalnu. Pre svega govorimo o toj sceni zato što normalizacija odnosa u regionu nije moguća dok se Srbija ne suoči sa sobom. I mislim da je tu međunarodna zajednica mnogo grešila kad je radila te razne projekte, a nikad nije zapravo se skoncentrisala na Srbiju, što ne amnestira druge od onih odgovornosti koji su imali, ali svakako ne kao Srbija, jer svi su se branili od nje. A to je nekako mimoišlo i tako te regionalne razne inicijative nisu efikasne, niti su, da kažem, održavaju pravo stanje onako kako je to bilo. Tako da, i sad izgubila se ta neka, taj potencijal u samoj Srbiji, jer te generacije koje su se opirale tome, koje su nekako na neki način protestovale i organizovale taj pokret otpora, one su na odlasku. Znači, one su važne zato što su to dokumentovale, što se čuo taj glas. Nove generacije imaju drugu emociju, imaju jednu distancu prema tim ratovima i ratnim zločinima, jer to nije njihovo iskustvo. I to je razumljivo. Mislim, ne znam da li će to u nekoj drugoj, trećoj generaciji bude ponovo tema kao što je bilo u drugim situacijama. Nije, što se tiče suočavanja, Srbija tu nije specifično. Mislim da su to situacije koje su uglavnom dobro poznate u svim tim društvima koja su prošla kroz to. Ali u svakom slučaju na tim novim generacijama jeste da se nekako artikulišu u odnosu na to. E sad, ovo što vi radite kroz ovaj projekat i sve ono što su radile razne grupe i pojedinci, to je neka osnova za to što oni treba da rade. Verovatno je kultura najbolje neko polje kroz koje to može da se otvori. Može da se otvori to pitanje na jedan drugi način koji nije samo, kako kažem, činjenice koje su zapravo užasno optužujuće i koje teško mladi ljudi mogu da se nose s tim i uglavnom odbijaju to. Znate šta, 95. već vi imate rezultate poraza, recimo te izbjeglice iz Hrvatske, kasnije iz Bosne. Znači, sad su neke organizacije kao Helsinški odbor su počele se bave izbjegličkim pitanjem. Recimo, mi smo se bavili pre svega mogućnošću povratka tih ljudi i valjda smo bili jedina organizacija u regionu koja se time bavila, ili jedna od, sigurno, ali smo bili najglasniji, najnekako najvidljiviji, jer smo skupljali te potpise, ali to isto spontano došlo. Oni su došli u našu kancelariju nakon neka naša dva saopštenja koje su se odnosile na Erdut, gde su te izbjeglice hvatali. I kojim je u tome pomagao? Crveni krst. Crveni krst je jedini imao uvid gde se nalaze i gde su razmeštane te izbjeglice i onda je MUP išao i bukao ih u te centre i vraćao ih na front u Bosni kada je skoro pala Banja Luka, ta ofanziva što je bila oko Bihaća i to, taj
endgame. Ove, oni su onda počeli dolaze kod nas i imali smo po 1000 ljudi mesecima pred vratima koji su čekali da idu kući. Oni, mnogi od njih nikad nisu bili u Srbiji. I mi smo onda se setili da napravimo jedan formular gde su oni popunjavali da žele da se vrate i to. I skupili smo za mesec dana 30.000 takvih formulara koje smo preko Holbruka poslali u Hrvatsku. Tako da je to postavljeno odmah kao jedno važno pitanje. Onda smo sa intelektualcima iz Hrvatske napravili jednu deklaraciju da imaju svi pravo da se vrate tamo odakle su došli. I to je bilo onako srpsko-hrvatska, da kažem, inicijativa onih ljudi koji su se zalagali za neki svoj život i koji su bili protiv rata i na jednoj i drugoj strani. Tako da je to je bilo, kako kažem, puno tih nekih aktivnosti od strane raznih nevladnih organizacija koje su tada delovale, tako grupa 484, razne te, ne mogu baš sad baš da se setim svih tih inicijativa, ali u svakom slučaju recimo ovo sa izbjeglicama s kojima smo mi radili skoro 10 godina, onda smo napravili neki sporazum sa hrvatskim konzulatom da mi idemo po terenu, da mi popunjavamo formulare i tu su se pravile greške. Ljudi, znate kako ti formulari mogu da ljudima koji nisu to radili pre, da prave grešku i da to zaustavi onaj proces dobijanja tih dokumenata. Mi smo se u stvari bavili, bili smo i na terenu, ali u stvari cela ta akcija je imala zadatak da im obezbedi ta statusna pitanja. Da dobiju pasoš, da dobiju dokumenta, da dobiju sva ta prava koja su imali tamo. Tako da je to jedan, kažem, jedan proces koji traje od godinama i koji je naišao na veliku, da kažem, veliki otpor kod države. Onda su vođena je kampanja protiv Helsinškog odbora, jer su govorili da mi predajemo Srbe MUP-u Hrvatske, pa ako već pređeš granicu, već si sa MUP-om. Tako da je to velika obstrukcija bila pred našim vratima dole da se oni ospore. Međutim, nisu mogli to da zaustave. I naravno, suviše godina prošlo da bi taj proces sad, kako da kažem, on je sad pitanje odluke svakog pojedinca. E sad, oni su suviše dugo ovde sa decom koja su se ovde školovala, studirala i ne znam ja šta, tako da je taj povratak što se tiče druge generacije u stvari izgubljen. Oni što su se vratili su tamo, oni imaju, vraćaju se tamo na ta svoja imanja preko leta, neki se vrate, ne znam šta, ali u stvari svi Srbi iz Hrvatske su uzeli hrvatske papire i danas rade po Evropskoj uniji. Tako da to se sve razlilo. Tako, i kada smo hteli da radimo isti projekat sa Srbima sa Kosova, njih su zaustavili odmah. Jer smo mi imali jedan projekat Hoću kući Priština i imali smo 200 ljudi već upisanih u te naše formulare, međutim, to su zaustavili jer su znali da to može da bude, kako može da odjekne na onaj način kao što je recimo taj Hoću kući Hrvatska. Tako da, da, to je, mislim da je bilo puno tih aktivnosti na terenu koji su značajni i koje verovatno mnogi ljudi imaju u sećanju. Mislim da bi bilo vrlo važno da se nekako da se tim ljudima da glas. Recimo u Vojvodini puno ljudi je pomagalo ovim mladim ljudima koji su bili na udaru mobilizacije, recimo Hrvati, Mađari, ti se nisu nikad ni vratili posle. Onda recimo te izbjeglice koje su bežale preko Srbije u treće zemlje. Svašta se tu dešavalo. Znači, i u samom Beogradu bilo, pošto je to ipak bio jugoslovenski grad, imali ste puno, kako kažem, ljudi iz tih drugih republika, svako od njih je nešto radio. Ja se sećam kad smo putovali za Zagreb tim autobusima preko Mađarske, uvijek na autobuskoj stanici bio neko ko vam daje neko pismo ili nešto da ponesete nekom u Zagreb i obrnuto. Znači, to je bila jedna, kako kažem, solidarnost koja zapravo nije dolazila do izražaja, kao što ni danas, recimo, te aktivnosti koje se dešavaju u kulturi, toj komunikaciji između ljudi na terenu bivše Jugoslavije, to nema nikakav eho u našim medijima, niko o tome ne piše, mada to postoji. Znači, postoji ta nekakva potreba za komunikacijom, za oživljavanjem barem tog kulturnog prostora i ekonomskog u nekoj budućnosti kada ove vlasti budu više skoncentrirane na dobrobit svojih građana. Ali u svakom slučaju mislim da je važno za Srbiju da se taj pokret otpora nekako artikuliše, da mu se da prostor, zato što je to ipak pre svega jedna moralna, kako kažem,
grupacija ljudi koja je imala dovoljno hrabrosti da se suprotstavi tome, a mislim da je to jako važno za buduće generacije da imaju na što da referišu kada budu htele time da se bavi, a to će neminovno doći i kao njihova potreba. Mislim, sad to može izgleda kao da nema toga, ali ja smatram da će, da to postoji i da će postojati. A ima već. Ja mislim da to što mi radimo, recimo, sa ovim istoričarima iz cele bivše Jugoslavije, to je, kako da kažem, već je to znak da je sazrelo vreme za tu vrstu nekako refleksije o onome šta se desilo u Jugoslaviji. Jer, recimo, na našem prvom projektu u Jugoslaviji učestvovalo je 50 ljudi. U ovoj knjizi, koju smo sad izdali, 30 ljudi. I to su sve respektabilni istoričari i drugi istraživači koji mogu da doprinesu nekoj atmosferi pozitivnoj. Mislim, to je ipak dovoljno velik broj za ovakav region. Recimo, Crni Flor, koji je bio najveća manifestacija koja je ipak dobila neku medijsku pažnju, to je bio najveći događaj u kome je učestvovao i ovaj pokret, Srpski pokret obnove. Znači, on je vremenom postao, da kažem, antiratna opcija, ali on je imao dovoljno veliku karizmu da je mogao da privuče te ljude koji su onda počeli da protestuju protiv Miloševića i ne te politike zapravo, protiv rata i tih sankcija koje su užasno pogađale svakog građanina ove zemlje. Tako da, i to je, tad je bilo nekoliko hiljada, ja ne znam koliko je bilo tad ljudi, ali sigurno su bile nekoliko hiljada ljudi je u raznim okolnostima učestvovalo u tim aktivnostima. Ali naravno, jedna manja grupa je stalno učestvovala. Paljenje sveća, nešto na Trgu Republike, pa žene u crnom, one i dan danas stoje na ulici same. I čuva ih policija i građani ne znaju šta one tamo rade. Mislim, dobro, imaju one transparente i to. Sad onako vrlo ravnodušno prolaze pored njih. Nekad su dobacivali, ali sad ih uvek čuva policija, uvek ih prati kad je nešto kritično. Ali u svakom slučaju one su vidljive u celom regionu. I to je vrlo važno za, kao poruka regionu da neki ljudi ovde postoje. Najgore je kad ono, opišete sve i kažete tamo nema ništa. Ja ne mogu da pristanem na to. Imam vrlo često razgovore sa prijateljima koji kaže ovde nema ništa. Rekao, šta smo mi radili ovde? Tako da mislim da treba biti nekako vrlo obazriv kako se hendluje taj pokret otpora i kako mesto će mu dati istorija. Ja ne kažem da ne možemo mi odrediti šta je to. To je u svakom slučaju nešto što će se procenjivati naknadno, kao i sve aktivnosti koje sad su na delu bilo koga. Jel? U Centru za antiratnu akciju bilo je nas nekoliko koji kao dogovorite akciju i onda znalo se, desetak ljudi svako je radio nešto. Onda napiše se plakat, javi se ljudima, jeste naravno telefonom i to, ali i bili su svi na vezi. Nekako smo imali potrebu da se skupljamo oko tog centra, ljudi su svakodnevno dolazili. Onda za mene lično bilo važan susret sa Mazovjetskim, 1992. kad je došao u Beograd u decembru. Ja sam s njim onda uspostavila taj nekakav kontakt koji je trajao sve dok je on bio specijalni zaslanik Ujedinjenih nacija za bivšu Jugoslaviju. I to mi, on je nekako jedan od ljudi koji na mene ostavio veliki utisak kao čovjek sa nekim moralnim integritetom i sa nekom empatijom za ovaj region. I taj njegov prvi izveštaj je govorio o tome da etničko čišćenje nije posljedica, nego cilj. On je to odmah definisao u svom prvom izveštaju koje je napisao i ta prva poseta regionu je završila i u Beogradu i srela se s mnogim ljudima i ja sam se srela s njim. I meni je lično to bio jedna važna kopča da mogu da kažem nešto. Pisala sam stalno neke izveštaje, tako smo se dogovorili. I uopšte, ja sam nekako lično se osjećala motivisanom da stalno pričam šta se to dešava. Pisala sam stalno neka pisma bilo kome od međunarodnih aktera koji su ovdje pojavljivali. Išao sam na mnoge te konferencije koje su tad bile brojne i zvali su razne ljude i to. I tako da je to bila potreba, nije to naravno imalo nekog uticaja, ali potreba svakog od nas da kaže to šta misli. Jer to je bila jedna, kako da kažem, i međunarodna zajednica je reagovala u početku vrlo konfuzno. Kako da kažem, to ste došli do neke tačke
koja je zajednička, trebalo je mnogo toga. Jer, u stvari, srpska propaganda je bila jako uspešna u početku, jer oni su se, naravno, kao sad Rusi pozivali na Ustaše, na, ono, na genocid, na Jasenovac, sve to i išlo vrlo osmišljeno unapred. Nisu drugi bili pripremljeni za to, jer drugi se nisu pripremali za rat. Srbija je pripremila rat i propagandnu tu mašineriju stavila u funkciju sa svim tim istoričarima, kvazi istoričarima koji su pripremili, kako da kažem, sve te, da kažem, istine ili o svakoj od tih republika i tih naroda. I to je onda krenulo onako frontalno. To je vrlo teško bilo suprotstaviti se tome s drugih strana. Jel? I naravno, to je generisalo razne reakcije na tim drugim stranima, isto razne nacionalizme, ali to je bila reakcija na ono što je krenulo odavde. Bilo je ta grupa Zamir ili ta grupa oko Zamira u Zagrebu. U Sarajevo su išli neki ljudi, išla sam ja to u 94. u julu sa Srđom Popovićem. Valjda smo i prvi došli tamo kad smo intervjuisali te ljude iz Komisije za ratne zločine, ali onda smo se družili i sa tim ljudima koji su pružali otpor srpskoj agresiji u Sarajevu. To je isto bilo fascinantno kako su se ti ljudi držali, kako su zbilja živeli i zastupali te vrednosti koje su branili. Sarajevo je tad stvarno bilo fascinantno, to što su oni uspeli u tom svom otporu pod takvim okolnostima, to je stvarno za svako poštovanje. Kao što danas rade Ukrajinci u nekim novim situacijama. Ali u Zagrebu je bila isto ta važna grupacija koja je preko Feral Tribuna imala svoje glasilo i ljudi koji su ostali dan danas, ljudi od integriteta i koji reaguju na svaku situaciju koja se odnosi na nacionalizam, šovinizam, na prošlost, odgovornost Hrvatske u ovoj ili onoj situaciji. Tako da je na svim stranama postojao taj, da kažem, otpor, ali nažalost toj mašineriji nije mogla da se stane na put, tada bila je suviše dobro organizovana i naravno pukla je, zato što nijedna agresija ne može da dobije rat na način na koji to je rađeno 90. godinom. Za svaku novu situaciju treba biti odlučan u odbrani. Toga nema izgovora, jer izgovor na kraju ispadne poraz svakog pojedinca, svakog društva. Tako da, i mislim da je ova nova situacija u Ukrajini prilično poučna. Kako se taj narod digao koga je Rusija toliko podcenjivala i mislila da će proći do Kijeva uz doček sa cvećem i ne znam čime, na kraju je porazila tu veliku silu, što ne znači da oni neće uništiti do kraja Ukrajinu, ali u svakom slučaju ona nije dobila taj rat, kao što ni Srbija nije dobila rat. Znači, užasno je važno, ako već prepoznaš šta je na delu, da reaguješ srcem i nekako nema ko, kako da kažem, jeste ovde međunarodna zajednica intervenisala na razne načine, pokušala da radi ovo ili ono, ali od nas zavisi u kakvom ćemo društvu živeti. Znači, vrlo je važno da svako onaj ko zastupa neke vrednosti i neke svete nadzore, moraš se za to i boriti. Ništa, niko ne može da garantuje ništa. I u svakom slučaju, svako društvo može da se promeni samo zahvaljujući unutrašnjem potencijalu. Ovo sa strane može da pomogne na ovaj ili onaj način, uz podršku ovakvu ili onakvu, ali samo društvo mora iz sebe da izvuče taj potencijal koji bi bio zalog za to neko, za neku demokratizaciju, emancipaciju, neki suživot i neke vrednosti koje garantuju takvo društvo. Mislim, i ta zajednica koja je sposobna da ima samo refleksiju i da na osnovu toga nekako deluje ili reaguje na svaku situaciju koja je izazov za bilo za njen opstanak, bilo za njen napredak ili, kao u našem slučaju, njen nazadak. Mislim, to je zapravo pitanje za svakog od nas. Znači, sami smo odgovorni za ovo gde smo. Mislim da ceo taj otpor, koji je bio otpor ratu i tim stradanjima i zločinima, nije podrazumevao i razumevanje rata i zašto je on pokrenut i šta je u stvari srpski projekat u to vreme bio. Tako da, moje reakcije, moje mišljenje i to kako sam ja razumevala to, imalo nailazilo na veliki otpor. Jer, u stvari, većina ljudi nije mogla da prihvati da je Srbija zapravo krenula putem koji nas je doveo do ovde. Još uvek se mislilo da Jugoslavija
jeste neka država koja treba da opstane. I većina njih je i možda i bila jugoslovenski orijentirana. Ne znam, većina njih nije razumevala, čini mi se, možda grešim, koliko je ta zemlja složena, koliko ona zahteva nekog strpljenja, mudrosti i, da kažem, pameti da bi se ona održala kao takva. Znači, nekako su, to je sve nekako bilo na površini. To je ono što, recimo, ove moje kolege i ti ljudi iz instituta kao Ljubivoje i Šahović i još neki, oni su prosto imali to razumevanje i znanje. I to je bilo, toliko se razlikovalo od toga i to se reflektovalo i kroz to što je pisano za Građanski savez i tako. I to je na neki način, recimo, te konferencije o ratnim zločinima i to, njihov input je bio ogroman zato što su oni bili, kako kažem, eksperti koji su znali međunarodno krivično pravo i koji su to na pravi način artikulirali. Znači, postala je jedna grupa ljudi koja je sa svojim znanjem i ekspertizom to podigla na neki viši nivo razumevanja onog šta se dešavalo. Znači, ali kod većine ljudi niste mogli, to je sve bila emocija jedna koja je u stvari normalna kad reagujete na takvo jedno dramatično stanje, da ne znate šta će se dešiti sutra vašem komšiji koji je možda neke druge nacionalnosti ili to kao što se dešavalo po Vojvodini, ali recimo i po Beogradu. Recimo, kada je bio taj rat, kratki rat u Sloveniji, onda su upadali u slovenačke stanove ovde, pljačkali. Onda su Hrvati nestali ispod žita, onako neprimetno kada, preko leta, zato što su znali da će oni biti na udaru. A onda su Bosanci nestali posle toga. Tako, to sam ja videla kroz SIP, kroz ministarstvo, kako se dešavalo. Znači, svi su bili na udaru, kako vam kažem. To je bio veliki pritisak na sve te ljude. Ja znam kad je jedan moj kolega iz Slovenije nakon tog rata došao u Beograd da pokupi svoje stvari, naravno da su mu upali u stan, on je plakao. Jedan koji je bio direktor za tu upravu, kadrovsku upravu, kad je zvao svoju sekretaricu iz Ljubljane, ona ga je opsovala. To je, mislim, taj odlazak Slovenaca iz ministarstva, verovatno zato što je to bio početak. Mi još uvek nismo znali šta će se dešavati u Hrvatskoj i Bosni. Taj kratak rat koji je bio iz današnje perspektive ili nevažan ili irelevantan u odnosu na ono što se kasnije dešava. Ali to je za moju generaciju koja je odrasla u toj zemlji i za pacifiste evropske, pogotovo Nemce, koji dan danas imaju problem da definišu stav u odnosu na Ukrajinu i da tek definišu, to je bio šok da taj rat u Sloveniji i način na koji su se ponašali prema Slovencima. To je bila drama. Drugo, u saveznim organima bilo je puno nerazjašnjenih ubistava ljudi koji su imali liberalne stajališta u vojsci, u MUP-u. To niko nikad nije osvetlio, niti se time iko bavio. Znači, u samoj administraciji, pošto je ona bila relevantna za taj rat, ovog sa ljudima na terenu, to je bilo emotivno. Ljudi su se bojali za svoju sigurnost, za ono što možda im se desi. Sjećam se kad sam išla jedan put za Zagreb, preko Mađarske išao je neki čovjek iz Slankamena. On je išao tamo da Hrvat neki koji su kasnije svi manje više se iselili odatle. Pričao je tu priču. To je bio pritisak na njih da se isele. Znači, to smo isto ispratili tu hrvatsku priču nakon što su došle ove izbjeglice iz Hrvatske, pošto je bio ogroman. Oni su dobili adrese hrvatskih stanova i kuća da idu tamo i onda su išli po tim stanovima. Posle se priključila američka ambasada koja je to zaustavila. Tako da, kako, to su bile drame svaka na svoj način, kako da kažem, zavisi u kom periodu je kom bio ugrožen, kao Hrvati, pa ti Mađari. Sve te manjine zapravo su u to vreme bile na udaru mobilizacije i to je bila jedna vrsta etničkog čišćenja. Jer su ti mladi ljudi pobegli i više se nisu vraćali u ovu zemlju. Tako da, to su te neke situacije koje govore o karakteru tog rata koji je imao odjeka i u samoj Srbiji. Jer u stvari taj koncept etničke države još uvijek je na delu. To se vidi i odražava u njihovom odnosu prema manjinama danas koje žive u Srbiji, koje su totalno segregirane, bez obzira na zakone i na sve te regulativu koja navodno reguliše njihov status. Oni nisu uključeni u širu ekonomsku, kulturnu, političku zajednicu. Po neki lider koji je u stvari korumpiran, koji zapravo dobija neki benefit za sebe lično, ali ne za svoju zajednicu. Tako da, kako da kažem, taj proces traje i na neki način Milošević je pobedio naknadno. Zato što se ta
kako da kažem, etnifikacija nastavila. Dejtonski sporazum je cementirao etničku podelu u Bosni i u stvari dan danas odražava to ratno stanje koje nikako da se promeni, zato što je ogroman otpor i Republike Srpske i Srbije, ali sada i Rusije koja će verovatno dejtonizirati Ukrajinu. Ako je to princip rešavanja tih sukoba unutar nekih zemalja, onda je to trajna neka nestabilnost, tenzije će uvek postojati, zato što to je nerazrešeno ovde pitanje. Ako etnički princip prevlada kao princip rešavanja tih sukoba, onda ne znam u kom pravcu Evropa ide, s obzirom na vrednosti koje ona zastupa i po kojima živi sad u ovom trenutku. Ali ako vi Balkan uredite po etničkom principu i niste sposobni ili spremni da integrišete Zapadni Balkan u tu Evropsku uniju na bilo koji način, da li puno članstvo ili neko polučlanstvo, da ga nekako saberete i da mu date neki okvir koji će garantovati i bezbednost i prosperitet, onda od toga nema ništa. Balkan će biti jedna razvalina koja će stalno kako živeti u nekim tenzijama i mogućim sukobima. Zavisi ko će potegnuti prvi, kako da kažem, da li će to biti Rusija da otvori drugi front preko Srbije i Republike Srpske ili neko drugi. U svakom slučaju to ostaje unfinished business, kako oni kažu. Tako da, za mene je recimo taj etnički pristup sad u međunarodnim odnosima poguban. Mislim, to je pogotovo što je kasnije taj Dejtonski princip zapravo primenjivane u raznim drugim situacijama. Samo zato što su htjeli rat da završe. Pa šta, bolje da su porazili sve strane ili Srbiju porazili, bilo bi, kako kažem, i za Srbiju bolje, jer iz poraza se rađa neka energija. Kako da kažem, da se to stavi iza sebe na jedan način, kao što su radili to Nemci ili neke druge, pogotovo Nemci. Mislim, oni su jedina valjda zemlja, jedino društvo koje je prošlo kroz to na način na koji su prošli, ali nekako sve, izbegava se takva takav princip rešavanja tih situacija. Prosto. E sad, naravno, oni bi Rusiju zaustavili, ali ne mogu zato što je nuklearna sila. A Srbija nije bila nikakva sila, mislim, sem u regionu početkom 90-ih, s obzirom da je dobila armiju na svoju stranu. To je trebalo da se reši na drugi način. I Srbija bi danas bila verovatno na putu za Evropsku uniju na jedan drugi način.